I pozdrav svima ljudi, znači ja sam Paula, odnosno Pak Gaming i danas ćemo da igramo kao što vidite Counter Strike 1.6 i ajde za ovu epizodu, znači radit ćemo kao neki challenge, tako da kažem. Gledat ćemo da uđemo na neki random server. Znači ja sam snimio prošlu epizodu, nisam stigao da uradim outro. Nećemo, ajde ići ćemo find servers. Ja sam uradio epizodu, ali nije, znači nisam stigao da uradim outro. I onda nisam, kako da kažem, završio epizodu. Šta je ovo? Onda je dobro, onda je počela. A beži, pa to nemaju puške. Tako da, znači ovo će da bude jedna epizoda, a sljedeću epizodu ću da snimim to da kao vežbam. Da se uvežbavam. Zato što ja stvarno, znači ja ne mogu nijedan kill da uradim. Znači uvežbavat ću se, samo to da vam kažem. Jer ja ne mogu, znači baš me briga šta će za neko da napiše pičkica si ovo ono. Ja ne mogu da igram na serverima dok se ja ne uvežbam. Znači igrat ću s botovima na najteže ono. Expert, kako god da je. I tako ću malo da se vežbam. Jer ja ovako ne mogu da igram. Meni je glupo da epizoda ispadne samo kako ja umirem. Mislim, jeste da sam ja bot i sve to ostaje. Ali meni je to glupo. Vidite, znači ja vam o tome pričam, vidite. Znači ja neću da bude epizoda kako ja umiram. Ja sam noob i sve to stoji. Ali brate, da mi epizoda bude od toga kako ja ne mogu da uzem kill. Ne da uzem kill, nego da ubijem nekog, meni je to glupo. I zato neću to da radim, znači hoću da igram s botovima. I stavit ću ih, znači ja vam obećavam da ću, evo pustit ću da se snima. Da ću da pokažem kako ih stavljam na najteže. Jer neko možda će da kaže kao stavio si ih na easy ovo, jer on... To, hvalim te Bože, te hvalim. Ma prvo. Kako toliko dugo? Pa ono drugo nisam stigao da uradim outro. Znam, pa nalažem. Držamo više od snijela 10 minuta. Dobro, uzeo sam jedan kill. I znaš da niko više. I baš ni ja ni ti ne možemo manje od 10 minuta. Imamo 10. 10 minuta može najviše. Uzet ću ovu pušku i ne. Skinut ću, znači skinut ću ovo. I više ne stavljam na pištolj jer su mi rekli drugovi onaj pregušivač da ne treba. A skinut ću, skinut ću i ovo, copyright. Skinut ću, sad sam ne rekao. Skinut ću i ovo jer na ovoj pušci jer šta će mi. Bože, ja se tebe molim. Ponovo copyright. Šta? Ne, nego što pričam.
I da. Da, 5 minuta, baš me briga. I nijedno od osvojnje. Ne to! Jebote, ja ti jebo. Čekajte. Gledaj. Pogledajte. Mislim, vi ne možda da vidite, ovo neće da pokaže. Kazuje da snima dobro. Ništa, morat ću prvo da izađem sa servera. Znači, ljudi, bukvalno me izbacilo iz igrice. Ja ovo ne mogu da editujem. Ja snimam preko Bandicama, ja ovo ne mogu da editujem. Ne znam da li će išta da se vidi, ali mislim da ćete da me čujete. Znači, mene je sad bukvalno izbacilo iz igrice, ja ne znam šta je ovo bilo. Ići ćemo za čas AVP Indiju, jednu. To mi se sviđa, ne, to je nadvole. Da li ima ovdje? Nema. Ništa, onda ćemo ići za čas na Dedas 2. Evo, ekspert, 2-3 runde iz igrice. I napišite u komentarima šta hoćete sljedeće da vidite. Ja ću da pozdravim svakog ko bude hteo. Što bagujete opet? Ja, umukni, molim te. Kao što nema ovdje Call of Duty, pa da imam assist kill. Čekajte da smanjim. A tako. Gledajte sad. Opa, sad će. Op, doći. Op. Znači, vidjeli ste da sam stavio na ekspert. Ja ne znam šta je ovo. A, njih ima 4 igrača. Ništa, vidjet ću poslije da zamenim. Šta sad da se radi. B6, znam. Inače, Bubi je moje kuće. I sad ćemo da idemo na njih. Ne znam što idem tamo. Pa, brate, nek radi kill. Sad će da mu ubije, gledajte ovo. Ništa ljudi, ovo je zadnja runda. Ali predzadnja. Fuck. Ukrajina ne može da ga ubije. Znači ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjelo. Izvidite zbog onog na nekom drugom, trećem, četvrtom minutu, ne znam. Ovaj pokušava ko hajker neki. Znači, to je bilo to. Nadam se da vam se epizoda svidjela. I izbacit ću odmah posle ove drugu. I naravno, to je bilo to i vidimo u sljedeću epizodu. Ovu epizodu, mislim da je ovo bio najduži outro ikada. Ništa, to bi bilo to i vidimo se u sljedeću epizodu. Pozdrav svima i čao.